Kada smo mi pobeđili na terenu, radovali smo se zajedno. Sada je došao moment da se borimo zajedno. Naši preci su dobili mnogo teže bitke od ove koje mi sada treba da dobijemo za nas, za Srbiju. Budi odgovoran, ostani kod kući. Zbog sebe, zbog drugih. U sportu nije isto ako igraš na pobedu ili igraš da ne izgubiš. Pobednici igraju na pobedu, a gubitnici igraju da ne izgube. Ova utakmica se mora pobediti, a jedini način da pobedimo je da ostanemo kod kuće. Zato igraj na pobedu i ostani kod kuće.